Mislim da je vrlo hrabro da ljudi iznose svoja mišljenja, ali tako bi trebali svi da živimo. Hrabro, u svojoj porodici, u firmu. Dakle, trebamo govoriti ono što mislimo. Nešto drugi očekuju da mislimo. Ne ono što je dovoljno dobro za našeg poslodavca, ili za našeg direktora, ili za našeg ministra, već ono što mislimo. Ali pošto je naš čitav sistem zasnovan na strahu, onda imamo problem. Ljudi koji govore hrabro, o tome smo počeli, njih treba cijeniti. Bez obzira jesu li u pravu ili nisu u pravu.